i da se on zaljubio, da mu se dopada, ne, šta sam rekla, da bi mogao sa Sorajom, jel dopada tako? Dopada se celom svetu, Sara, brate. Dobro. I koliko sam shvatila, ti si sam rekao, ne znaš da li više imaš devojku. Naravno. Dobro. Ja se nadam da ćemo ne to... Ne znam, stvarno. Ja se nadam da ćemo to do nedelje, do VB magazina, odnosno ćeš ti saznati, počeš nam preneti. Ja ću vam odmah sutra. Moraš večeras, nam javiti, večeras. Molim te, molim te. Pre nego što nastavimo razgovor, važno da vam kažem je da će veliki brat našim ukućenima večeras zadati novi nedeljni zadatak. Ostaćete sa nama da čujete koji je to zadatak u pitanju, ali pre toga ćemo svi zajedno da pogledamo kako je veliki brat video Uroša za ovih 14 dana. Au! Zdravo, Uroše. Zdravo, Maja. Skazer, čao, Uroše. Kakav je Uroš? Zgodan, mužavan, karizmatičan. Ako umre, onda ćeš me čuvat. Hoću, čuvat ću te. Ti zaljubljen možda u mene? Da, još. Ovo će biti dobra noć, ali? Niko ništa nije vidio. Loše da je tako. Ljudi, bre. Lašeš. Majk, da bo... Lašeš. Komandante! Majk! Tri voda u gostima! Ti! Da mi se od danas više niste vratio, znaš. Nisi muško ispa, znaš. Još jednu glupost lupi ovde, debilčina jedna, okay. Mala. Pa vam bre, materina i tebi i njemu, bre. Ste vi normalni, bre, a? Pa, materina. Ja onda sad neću... Ne razumem koja ljubav. Plus sam joj rekao da imam devojku napolju. Prate, ko pas me prati? Ja ovde, ona ovde. Ja tamo, ona tamo. Sumnjivi ste mi da vas dvoje. Uroše! Sada je kraj. Je valjda? Ali da. Dobro, dok se Urošu slegnu malo utisci, emocije i osjećanja, o tome ćemo razgovarati za 6-7 dana. Ovo mi je Sara poklonila kačket. Ja bih da te pitam još nešto. Stekli smo utisak po Majinoj priči, doduše ne po tvojoj, da ste vas dvoje neki neverovatni prijatelji još od pre ulaska u kuću velikog brata. Što si ti rekao kasnije da to nije istina, da ste se vi zapravo jednom ili Maja sama rekla, bili smo na jednom ručku. Znamo se, imamo neke zajedničke prijatelje. Znači, poznanici. Samo poznanici, okej. Ona je to malo drugačije nama predstavila. Naravno, show što ti kažeš, okej. Pa ne, ti si pre sve vreme pričao o šovu, iako si pričao da se baviš vrlo ozbiljnim poslom. Mene zanima, ti si i juče izjavio dva puta da bi voleo da večeras Maja bude izbačena i to je mnogi iznenadilo. Zašto si to rekao? Pa kao njen poznanik i prijatelj, zato što ispada, mislim, vulgarno se obraća ljudima, prepucavaju se preko Slavka i ima dvoje dece, neću to da radi sebi. Pa da učiniš prijateljski, jel? Da. Dobro. Okej, Uroše, ništa, ostani tu do kraja, ukoliko budemo imali vremena još za razgovor, ukoliko ne, pričat ćemo u sledećoj emisiji, kad se malo sabereš i pribereš sa svojim mislima i osjećanjima. Mi sada idemo u kuću velikog brata da čujemo koji je to konačno zadatak za ovu nedelju veliki brat smislio. Veliki brat. Nek ulazi. Neko ulazi. Možda nam vrate Uroš. Daj Bože. Ova igra niko ne izlazi. Šta vidiš što radi? Neki novi vrat. Pažnja je obraćena. Pažnja je obraćena. Ovo je vrat moj gest. Nemo da mi diraš jagode kogoda si. Ovo je gest onda. Soko zove ovo. A otišle su već jagode, znaš? Nisu, sad ih setkaš. Da nije ona zmija u 5 metara. Da nije to da čekaj. Pa naravno da dodam. Ne, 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 ne
Luki. I šta sad? Govori veliki brat. Veliki brat poziva Topa i Maju Volk u ispovedovnicu. Majo, ljubav, rodila se nova ljubav. Ide. Sve su nas provalili, majke, uvijek kamere, sve zabeležavaju. Viljo, sestro moja. Jedna gola noga, jedna koža. Jo, bravo, škale. Eto ćemo mi da budemo neki par za ovo. Da, za ovo. Sad ćemo da igramo Crazy tango. Summer Naučit ćete dance. Da igraš argentinski. Dragi. Dragi. Balkan sam. Već sam počeo se smijem. Jao, sa šta je? Zdravo, Majo. Zdravo, Tope. Zdravo, veliki, veliki, najveći brate na svetu. Veliki brat vam čestita, jer od ovog trenutka vi ste učesnici spektakularnog muzičkog takmičenja koje se zove Balkan Song Contest broj 4. Koji će se držati? Veliki brat vas je podelio u 5 grupa. Nije. Obratite pažnju na velikog brata. Da, da, izvijem, brate, izvijete, moj, Majo je malo nestašna, zaljubila se. Majo, Majo. Sada ti kažem. Dakle, moje veliki ime brat vas je podelio u 5 grupa. Dobro. A svaka grupa će izvesti finalne večeri po jednu ili mix dve pesme. Dobro. Grupe su Ava, Soraja, Željko i Slavko, koji će izvesti Italijanu. Dobro. Druga grupa, te spar su Boban i Aneta, koji će izvesti mix Miljacka i Ludak kao ja. Pročitaj dalje, Tope. Wendy, Cindy, Nevena i Žarko će izvesti numeru Gangnam Style. Maja Nikolić i Milić, mix Zajdi Zajdi i Smooth Criminal. Majo, pročitaj poslednji par. A Maja Volki, Top, Daleko si. Ćemo mi čuti te pesme. Majo, nije valjda da ne znaš. Ja ne znam ovo pesme. Pa ja znam da je na španskom, možda bi znao. Ali ne znam, koja je? Biće prilike, ima... prilike da vas veliki brat to malo i muzički edukuje. Ja sam uvek za edukaciju. Ko peva, sam može... Ko peva, ko peva Daleko si? Aca Lukas i Ivana Selakov. A onda ne znam sigurno. Ne znam, to nikad ne čuo. Da. Svakako, veliki brat vam želi veliku sreću i da nek najbolji pobedi. A reči? Hvala, dobit ćemo sve. Sve ćete dobiti, imate vremena. Imamo 5 dana, čoveče. Morate da budete profi, spremni sa sve koreografijom, kostimom, muzikom, pevanjem i slično. Jeeej! Brate, da pitam, brate, jel ću moći da ovaj, to dobro da uvežbam, brate? Mislim. Bez brige. Maš, brate. Po izlasku iz ispovedovnice pročitajte tekst ostalim ukućanima. Hvala. Hvala, brate. Sada možete da napustite ispovedovnicu. Vidimo se, brate. Ćao. Dakle, čuli ste, spektakularno muzičko takmičenje će se održati ove nedelje u kući velikog brata i krajem nedelje gledat ćemo svi zajedno nastup naših ukućana. Treći ukućanin koji je napustio kuću velikog brata je Uroš i to vašom odlukom. Njega ćemo gledati za 7 dana u VB magazinu. Vi ne propustite večeras uživo uključenje u kuću velikog brata, sutra dnevni pregled i naravno vidimo se već ove nedelje ponovo. Prijetno i doviđenja.